5 minuta, ja nisam namestila stoj, nisam se našminkala. Možeš mi molim ti da pospremiš ovaj haos, treba mi sto hitno. Ne možem da se deš. Au, znaš što liči? Pogledaj ove pegice, a tek ove bubuljice. Ne, Marko ne sme da me vidi ovako nikako. Imam ideju. Možeš ti da me našminkaš da mi prekriješ ove pegice brzo, samo požuri. Ali ja ne razumem, ti tako lepo šminkaš, a ja...